Otvaram sednicu štaba za vanredne situacije. Izvinjavam se svima što sam ovako odeven i kasnimo zašto stižem iz zuba. Tišina tamo. Nemojte reč da sam čuo. Rekao sam ni jednu reč više da nisam čuo. Jeste me razumeli? Ne interesuje me da li je ministar u pitanju ili bilo ko. Izađite napolje, ministra, ako kasnite na ovakve stvari. Tišina tamo. Nemojte reč da sam čuo. Tražimo od Evropske unije, od svih u Evropi, da brže i više šalju pomoć ako uopšte misle da šalju ozbiljnu pomoć. I nemojte da nam šaljete 10, 20, 50 i 100 hiljada evra. Ako hoćete da šaljete ozbiljnu pomoć, šaljite nam ozbiljnu pomoć. Tišina tamo. Nemojte reč da sam čuo. Dačiću, svim se predstavnicima stranih vlada zahvalite, svima koji su nam pomogli i tražite veću pomoć. Posebno tražite veću pomoć od Evropske komisije. Završena sednica štaba, imat ćemo kasnije. Diković, Veljović, Gašić kod mene.